Evo, ispratila mog muža na posao. Tako ga pratim, stalno ga pratim i mašem. Mašem, ode. Tu su i maca i kuca. Eto. Petao kukuriče i koke. Buba ne skači po meni. Beži, Buba. Beži. Mica, šta mu je? Jackie laje. Eto, selo. Dobro jutro, svete. Moja bastica, moj projekat. Nego, evo, kopaju mi mačke i vidi, sve su mi raskopali. Ja nešto sadila, vidi, i kokoški. Sve su mi razrovali. Ne znam kako ovo da zaštitim, da ogradim. Moja bašta. Moj projekat. I ovdje sam sadila neke stvarčice. Da. Šuma. Moja Mica Devojčić, ona ide svuda sa mnom. Ja stane Mica. Eto. Buba misli da idemo u šetnju. Pa trči. Ne idemo, Buba. Vraćaj se. Nećemo. Mica. A Musa spava kod šporeta. Rano je za šetnju. Pa se treba da idem do čungule. A moram da ih izbegnem. Ja mogu da idu sa mnom, ne mogu. Jeste, Mića. Eto tako. Da će sunce da se probije. Ne čuju se ptičice, daleko se čuju. Ne znam da li ih čujete, ali jutro se ispod našeg prozora baš raspričale se ptičice. Raspričale se. Dimica. Ove gadure, ih zovem gadure kokoške. Stalno ih izbacujemo iz ovog dvorišta, a njima baš zanimljivo da ovde dođu. Gadure. Gde ste pošli? Imaju svoje dvorište, hoću moje. Da li će biti bašta? Petao. Šetao. Stalno nešto zanovetao. I tako idu za mnom kad me vide. I trče. Ja trčim, trče on.